Босу моя лепих планина, у тебе живети милина, у Бехару, что напая груди, и са драгом, када саба груди. Emire, ovo ne može ići, nemate vi snage, a ova pjesma je baš predivna jedna pjesma u kojoj treba i snage, i duše, i srca, a ja koliko sam mogao da vidim, vi je pjevate, samo da je opjevate, a to Sevda ne dozvoljava. Hvala vam lijepa za sada, vidit ćemo se neke druge prilike.